Zadrugar Miki Đurišić je izneo svoju psihoanalizu takmičara Dalile i Dejana. Meni je drago što se on vratio na onog starog Dejana. Koje ljudske kvalitete je on posjedovao da bi oni žalili za njim? Čovek se ponaša nenormalno, kao psiho neki. Šta smo mi dočekali da meni slovo drži Dalila? Irma. Ja sam govorio od početka. On je gladan. On je danas izvadio solu koju je uzeo pre par mjeseci. Grčka tragedija i on kao javno traži razvod. On je propušio ovde. On je gladan i željan. Filip nije zao. On nije loš, samo nije dobar za sebe. Ali Dejan, ja njima ništa ne verujem. Dalila sada hoće da bude žrtva. Divan brak, ali se taj divan brak nije održao, jer da je taj brak bio divan, ne bi se raspao zbog Filipa. Meni je žao što napadaju Anu. Filip je prevario s Majom. Dalila se povukla. Sada Ani govore sve i svašta. Ne valja kada si karakterna kurva. Dalila je karakterna kurva. Čekaj, o čemu se ovdje radi? I sad Dalila koristi priliku da napravi žrtvu od sebe. Ona da pusti da neko pljune u facu, to su sve taktike da budu jadne, rekao je Miki.